Nakon toga ćemo se, kada se sakupimo ovde, imat ćemo kratki dogovor za sledeću deonicu puta, tako da dogovorit ćemo se kako ćemo. Znači, u pola 11 krećemo, 5 minuta, izvinjam se, pola 12 krećemo, 5 minuta pre toga kod motora. Koga zanima, može vam. E sad daj jednu turističku priču, ovo istorijsku. Može, ajde se. Evo, možete. Što je prenađemo neku koliku idemo kuću.